Najvažnije trebaju se promeniti ljudi koji upravljaju zemlju. Oni sada koriste alibi za svu ovu nezaposlenost, za svu ovu nemaštinu, za ovaj nerad. Tobože, pa i pre je bilo nezaposlenih i pre su isto gašene firme prodavane. Sada samo alibi jedan koriste tobože, kriju nam je sve drugi i da ne kažem mi smo neki nebeski narod i nešto. Mislite na izbore? Ma kakvi izbori, popet će doći drugi i gori će doći. Uvesti ljude jednostavno i gotovo sa strane koji ne poznaje nikog od nas, dati mu knjigu, dati mu da radi i samo tako možemo uspeti. Inače ovo, kako bih rekao, Vuk Drašković sjaši murta, uzjaši ovaj drugi i tako. Pa verovatno povećati proizvodnju pre svega, zaposliti ljude. A samim tim doći će i do boljeg standarda, veće potrošnje i pokrenut će se mnoge delatnosti u celoj zemlji. To je mnogo teško pitanje. Mnogo teško pitanje i ja zaista ništa mi ne pada na pamet, nešto što bih ja kao pojedinac mogla nešto da uradim. To jedino država može da uradi, a pojedinci ne verujem. Stvarno nisam toliko upoznat. Rekao bi, ali stvarno ne znam. Ružno i tužno, Boga mi ne znam. Ne znam, ja sam penzioner, živim od penzije, nemam pojma. Teško onim ljudima što imaju porodicu i decu i školovanja i sve te probleme. Ne znam, mislim da sve te mlade koji treba da tek dođu da je to, nema se posla, ne znam. I ja sam baka, svi kažu penzioneri, a omladina živi od penzionera. Praktično, ako imaju malo pa im dodaje, ako nemaju daje im sve, pa onda, eto tako. Pa šta, jednostavno treba razvlastiti ove koji su rasturili svu imovinu države i društva. Treba vratiti stvar na početak, a to nema ko da uradi. Nažalost, nalazimo se u najtežoj situaciji što možda bude i ko zna šta nas čeka.